Dejan Dragojević je godinama bio jedno od najkontroverznijih i najpraćenijih lica realitija. Čovek čiji su privatni lomovi postajali javni spektakl pred milionima ljudi. A sada se prvi put, posle dugo vremena u centru cele priče, ne nalazi izdaja, sukob, prevara, šokantna svađa ili raspad odnosa, već vest koja je potpuno promenila njegov život i zbog koje je, kako sam priznaje, prvi put posle mnogo vremena osjetio da sve konačno dobija smisao. Upravo zato je objava da će postati otac izazvala buru reakcija, emocija i komentara, jer publika koja ga godinama prati zna kroz šta je prolazio, zna kako je izgledao njegov pad pred kamerama, zna koliko puta je govorio da je izgubio poverenje u ljude, koliko puta je pričao o traumama, razočaranjima i unutrašnjem haosu. A sada isti taj Dejan priča o bebi, porodici, kući, sređivanju doma, imenu za dete i trenutku kada će prvi put uzeti svoju bebu u naručje. Mnogi sada postavljaju isto pitanje. Da li je ovo trenutak koji mu je potpuno promenio život? Da li je čovek kog je publika godinama gledala slomljenog konačno pronašao ono što je tražio? Napišite odmah u komentaru da li verujete da je Dejan sada konačno srećan i da li mislite da će ga očinstvo potpuno promeniti, jer ono što je sada ispričao niko nije očekivao da će ikada javno priznati. Vest da Jovana Stojanović čeka dete odjeknula je ogromnom brzinom, ali ono što je dodatno privuklo pažnju jeste način na koji je Dejan saznao da će postati otac. Nije bio pored nje, nije bio u Srbiji, nije bio ni blizu porodice. Nalazio se u Saudijskoj Arabiji, udaljen hiljadama kilometara i to baš u vreme Ramazana, na petak, dan koji ima posebnu težinu i simboliku. Upravo tada zazvonio je telefon. Jovana ga je pozvala i pokazala test za trudnoću. Taj trenutak Dejan danas opisuje kao jedan od najemotivnijih u životu. Priznao je da nije odmah mogao da poveruje. Rekao joj je: "Nemoj da me sprdaš, znaš da sam na svetom mestu." Upravo ta rečenica izazvala je ogromne reakcije jer pokazuje koliko je dugo čekao taj trenutak i koliko se plašio novog razočaranja. Otkrio je da su potrošili mnogo testova, da su pokušavali dugo i da čovek posle mnogo neuspeha jednostavno počne da gubi nadu. Zato je taj poziv u Saudijskoj Arabiji za njega bio potpuno nestvaran. Dok je bio udaljen oko 3000 km od žene koju voli, dobio je vest da će postati otac. Publika je posebno reagovala na njegove reči da mu život sada konačno dobija smisao. Fotografija koju je objavio nastala je na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu. Na slici Dejan ljubi trudnički stomak Jovane Stojanović, a upravo ta fotografija pokrenula je lavinu komentara. Ljudi su primetili koliko drugačije izgleda, koliko deluje mirnije, emotivnije i ozbiljnije nego ranije. U objavi je napisao da svakog dana gleda bebu koja je veličine jabuke i da se smeju, raduju i zajedno prolaze kroz potpuno novo iskustvo. Govorio je o Jovani kao o ženi koja nosi njegovo dete i rekao da nikada ranije nije tako gledao neku osobu. Posebno je izazvala pažnju njegova rečenica da su žene najjača i najlepša bića, naročito u tom periodu trudnoće. Ljudi koji ga prate godinama tvrde da nikada nije delovao ovako emotivno i iskreno. Još malo i ovaj život počinje da ima smisla. Ovo je toliko lepo i stresno. Svakog dana se smejemo i gledamo u bebu koja je veličine jabuke i raste ispod stomaka. Samo ovaj moj pogled na Jovanu kao ženu koja nosi naše dete je posebna priča. Žene su toliko jake.
žene su nešto najlepše što postoji i to pogotovo u ovom periodu. Uvek sam govorio, sve bih dao da se ostvarim kao roditelj sa ženom koja će biti najbolja majka i Bog mi je poslao ovo najdivnije biće. Verovao sam da se nismo slučajno sreli i evo dokaz. Biće i kako je porodica reagovala i naši trudnički dani koji su teži meni nego Jovani. Imamo mučnina. Ljubav je ono što nas pokreće i što daje nadu životu. Podrška svim trudnim ženama, majkama, jer ova ljubav prema bebi koja raste je neopisiva. Jedva čekam da se Jovana porodi i da uhvatim tu malu rukicu i ljubim nosić. Napisao je Dejan, a čestitke su se nizale. Ipak, upravo tu počinje i deo priče o kojem sada svi pričaju, jer kada Dejan govori o sreći, mnogi odmah vraćaju film na period koji je potpuno promenio njegov život. Njegov brak sa Dalilom Dragojević bio je jedna od najgledanijih i najburnijih priča u istoriji domaćih realitija. Javna prevara pred kamerama ostala je jedan od trenutaka o kojem se godinama pričalo. Dejan je sada nekoliko godina kasnije potpuno otvoreno govorio o tom odnosu i priznao da se kaje zbog braka sa Dalilom. Njegove reči izazvale su šok, jer je rekao da je pokušavao da promeni sliku o njoj u medijima i među ljudima. Tvrdio je da je branio stvari koje nije trebalo da brani, da je pokušavao da opravda situacije koje su ga uništavale i da je svojim postupcima stvarao sliku koja, kako sada tvrdi, nije bila realna. Posebnu pažnju izazvale su njegove brutalno iskrene rečenice u kojima je rekao da je poturio svoja leđa, da bi opravdao nekoga i ubedio javnost da se neke stvari nikada nisu desile. Pominjao je priče koje su kružile godinama, od Švajcarske do navoda o drugim muškarcima. Govorio je da je sve pokušavao da izbriše i zataška, a onda je, kako kaže, najteži trenutak bio kada je morao sam da sruši sliku koju je godinama stvarao. Upravo taj deo njegove ispovesti izazvao je ogromne reakcije jer je publika prvi put dobila utisak da Dejan sada potpuno drugačije gleda na prošlost. Još veću pažnju izazvala je njegova tvrdnja da su Dalila i Filip Car možda bili iskreniji od velikog broja drugih reality odnosa. Rekao je da veruje da bi se njih dvoje možda i danas pomirili kada bi se našli u istom prostoru. Ta rečenica odmah je izazvala lavinu komentara, jer mnogi smatraju da Dejan ni posle svega nije potpuno emotivno zatvorio to poglavlje. Drugi tvrde da upravo činjenica da danas može mirno da priča o tome pokazuje koliko se promenio. Ali upravo tada u njegov život ulazi Jovana Stojanović. Dejan danas o njoj govori potpuno drugačijim tonom. Više puta je rekao da je oduvek želeo da postane roditelj sa ženom za koju veruje da će biti najbolja majka. Tvrdio je da veruje da njihov susret nije bio slučajan i da mu je Bog poslao najdivnije biće. Upravo zbog toga mnogi sada tvrde da je trudnoća za njega mnogo više od obične vesti i da u tome vidi neku vrstu novog početka posle svega što je prošao. Posebno je zanimljivo što je Dejan otvoreno pričao i o tome kako zamišlja brak i porodicu. Gostujući kod Sanje Marinković rekao je da planira da se ženi i da želi da njegova žena ne mora ništa da radi. Otkrio je da je Jovana profesionalni šminker, ali da je njegov stav da muškarac treba da povije leđa kako žena ne bi morala da radi. Upravo ta izjava izazvala je podeljene reakcije. Jedni su govorili da pokazuje koliko želi tradicionalnu porodicu, dok su drugi smatrali da su takvi stavovi zastareli. Ipak Dejan je jasno stavio do znanja da želi porodicu, brak i miran život
van haosa koji je godinama ga pratio. Njegove izjave o očinstvu izazvale su posebnu pažnju. Rekao je da će biti strog i dobar otac, ali da mu je najvažnije da dete bude lepo vaspitano, kulturno i da ne pravi njegove greške. Upravo ta rečenica mnogima je bila znak da Dejan danas potpuno drugačije gleda na život. Ljudi koji ga godinama prate tvrde da prvi put govori kao čovjek koji razmišlja o odgovornosti, porodici i budućnosti, a ne samo o reality sukobima i javnim dramama. Veliku pažnju izazvao je i njegov odnos sa porodicom. Rekao je da su svi pojedinačno dobijali vest o trudnoći i da su svi bili emotivni. Tvrdio je da beba ponovo spaja porodicu i da će to biti period još lepšeg zajedničkog života. Posebno je govorio o majci Biljani i njenom odnosu sa Jovanom. Rekao je da njegova majka ima savete, ali da ne dozvoljava da se bilo ko meša i da podržava Jovanu kako god se osjeća. Taj deo priče izazvao je mnogo reakcija jer javnost zna koliko su porodični odnosi kod Dragojevića godinama bili komplikovani. Zanimljivo je da Dejan paralelno pokušava da izgradi potpuno novi poslovni život. Posle pobede u Zadruzi 5, dugo je razmišljao čime želi da se bavi. Na kraju je odlučio da uđe u digitalne medije i pokrene podcast na YouTube-u. Prvi gost bio mu je Marko Đedović. Dejan tvrdi da želi da razgovara o ozbiljnim temama života i da ljudima koji prolaze kroz teške periode pruži podršku. Rekao je da mu se javlja mnogo ljudi sa svojim pričama i da želi da im da vetar u leđa, jer kako kaže, koliko god neko uspeo, neke traume ostaju zauvek. Upravo ta njegova rečenica mnoge je navela da ponovo analiziraju koliko su ga događaji iz prošlosti promenili. Dejan danas otvoreno govori o traumama, veri, porodici, razočaranjima i promeni pogleda na život. Posebnu pažnju izazvale su njegove izjave o islamu. Objasnio je da nije bio kršten, da su sa majčine strane katolici, a sa očeve pravoslavci, i da je islam počeo ozbiljno da se izučava kada je otišao u Bosnu. Tvrdio je da je već 8 godina u islamu i da sebe danas ne može da zamisli u drugoj veri. Govorio je i o tome kako ljudi stalno komentarišu njegov život, njegove odluke i motive, ali da više nema potrebu da bilo kome objašnjava šta osjeća i zašto nešto radi. I sada, baš kada je objavio da će postati otac, mnogi tvrde da je Dejan konačno zatvorio najteže poglavlje života. Ali upravo tu kreće nova pitanja, spekulacije koje danima pune društvene mreže. Da li će ga očinstvo potpuno promeniti? Da li će se konačno potpuno povući iz reality priča i sukoba? Da li će uspeti da sačuva privatnost porodice ili će život njegove bebe od prvog dana biti pod lupom javnosti? Mnogi primećuju da Dejan posljednjih meseci sve više govori o miru, porodici i veri, a sve manje o reality sukobima i javnim obračunima. Jedan deo publike tvrdi da je upravo trauma iz prošlosti razlog zbog kog danas toliko insistira na porodici i stabilnosti. Drugi smatraju da je tek sada pronašao osobu pored koje osjeća sigurnost. Treći veruju da ga je iskustvo javne prevare potpuno promenilo i nateralo da drugačije gleda na život. Zbog toga mnogi sada pažljivo prate svaki njegov potez i svaku novu objavu. Veliku pažnju izazvala je i njegova šala da su trudnički dani teži njemu nego Jovani i da čak ima mučnine. Taj deo objave mnoge je nasmejao, ali je istovremeno pokazao koliko je uključen u celu priču i koliko emotivno prolazi kroz svaki trenutak trudnoće.
Dejan je otvoreno priznao da su on i Jovana dugo pokušavali da dobiju dete. Govorio je da je najgore kada ljudi gađaju plodne dane, a ništa se ne dešava, zbog čega su posle mnogo pokušaja počeli da gube nadu. Upravo zato sada kaže da osjeća ogromnu zahvalnost i da celu trudnoću doživljava kao nešto posebno. Dok jedni govore da je Dejan konačno pronašao sreću, drugi upozoravaju da će tek dolazak bebe pokazati koliko je zaista spreman za potpuno drugačiji život. Jer jedno je sigurno, čovek kog je publika upoznala kroz reality danas više ne priča samo o realitiju, sukobima i prošlosti. Danas govori o detetu, kući, porodici, očinstvu i budućnosti. A upravo zato njegova priča ponovo privlači ogromnu pažnju javnosti. Da li verujete da će Dejan Dragojević sada konačno pronaći mir i postati potpuno drugačiji čovek kada uzme svoje dete u naručje? Pišite odmah u komentaru šta mislite o njegovoj najvećoj životnoj promeni i da li mislite da ga je upravo ova vest potpuno promenila i najzad usrećila.